neka sadio sve. Sreća Živuče kaže, trebuće kukušku, kaže hvala. Ja prepričavam da sam je bosno, da me bosnila i da me bosnila. A onda kad je ona pričala svoj parametri, ti rekao da se pereš. Nikad gori pereš, šta je ovo? Šta sam reći? Kad je Stanislav ustao da se odbrani sam? Ali i Ivana, povrh svega, jasno je kao dan da će porodica izvršiti uticaj, po meni treba. Ovo da je moja čerka, ona je mene toliko nervirala mesecima, ja nju nisam mogla smisliti. Kad sam rekla pre neki dan, kad je bila debata, kad je počeo seks, prvo sam skočila, rekla glavu bi mu očrafila, jer pazi, mi smo ovde javno, bar on mora da zna da je na televiziji. Tako da, što se mene lično tiče, ja sam mi rekla, mislim da bi svi ukućani i cela javnost je podržala da ga ostavi. Ja sam sigurna u to. Da li Miona, šta kažeš na to što neki govore, opet ja neću sad ovde da imenujem, nek sam ustane se javi koji je rekao da ti ne želiš svojima da priuštiš to da gledaju šta tebi za vratom, pa zato ređeš da ga ostaviš. Da ne želiš svojima da prikažeš tu sliku. Ne, to nije tačno. Nije? Ne, ne. Ja bi se bi oni slavili da se ja razvijem što god i da istrpim to nešto s njegove strane i bili presrećni, samo se sklonim. Ali evo nek se javi u kući, ko je ne bi podržao da ostaviš? Evo, ja bi je prva podržala da ostaviš. Pa, ja bih rekla, svi sad gledaju. Evo, mi u kućanju. A bi posle bilo svoje drugo. Pa ne, naravno. Meni pričaju svaki dan da ja trebam nju. Ali to je za oboje, izvini, Ivana, pitanje. Što je ne ostaviš, što ga ne ostaviš? Meni svi pitaju svaki dan što je ne ostaviš. On mi nije. A sada svi pitaju što ga ne ostaviš. Pa zato što šta? Odlučite se što hoćete vi. Ti nemaš odgovor što ne ostaviš. Pa ja svaki dan hoće me kukati. Ona je jasna. Ko mene pita? Ja sam jasan. Šta, jučerašnja emisija je isto bila... 100%. Da se ne zaboravimo jučerašnju emisiju koja je promenila mnoge stvari, gde na pitanje gledalaca otresu si ko krušku, on kaže hvala. Ja sam ti se zaklom i pomoću. Ma nema mene, to njenima... Pa dobro, šta njenima, više nemam šta da pravdam, bre. Niti ću da pravdam, ljudi, kako vam nije jasno, rekao sam... Ti ne možeš da pravdaš kad praviš haos 24 sata. Ne mogu, ne mogu, pustiti mene priče. Mene ne zanima više, ljudi me pljuju 6,5 meseci, ja treba pravdam nešto. Pa pljuju tvoje ponašanje, pa ne zanima me, pljuju me i protiv su, šta ja da pravdam? Ja ne moja čerki dala s tobom 3 minuta da provedi, izvini. Ljudi, nisam s njenima u vezi, shvatite, s njom sam, ona odlučuje. I držim se toga šta ona hoće, šta ona kaže da je drago što je Stanislav odbranio, a ti s kojim si sad u vezi, s kojim je sad u vezi, je ova dva dana najstrašnije. Ja je branim, brate, mesecima, šta nije stvarno. Šta, jer ti nju onako malo porižavaš i blatiš da bi Stanislav čuo i da bi... A mene boli ovo, Stanislav svakako pokazuje drugu sada neku sliku. Koju? Šta god, brate, pa evo vi sami pričate. Na što misliš kad kažeš to? Da, da mu je stalo, to je moje mišljenje. Kao i prihvatanje svadbe i sve to. A ti misliš da ćeš uspeti na silu tim tvojim ubeđivanjem? Aman, meni ne zanima ni on, ni šta će njeni. Vi ne kapirate, ne ubeđuj me, ženo. E, mnogo me ovo nervira. Mnogo me nervira ovo. Mnogo, što je Stanislav rekao da mu je pušila danas zbog mene, šta? Nije on to rekao, nemoj sad da preteruješ. To je indirektno, nije on to rekao. Pa ja sam istinu pričao. Stanislav, ajde da te čujemo. Može se uzeti, ali je istina da je blag. Nije pora u tikvicama da spremaš, nego umorano da zaštitiš devojku svoju. Ja štitim ovo, neću prihvatim ovo, ovo su budalaštine. A ti si nju odao da ste imali seks? Da, ali dobro, i čovek je danas rekao, ja nikog nisam terao ni našto. Rekao nisam. Ja sam ugradio, ali što sam rekao? Nisam tero, ni na šta. A ko je počeo tu temu, ja ili ko? Ja nisam započeo sigurno. Pa ne, ko je počeo temu? Ja započeo sigurno nisam. Seksu i oralno, ko je počeo? Ja nisam počeo. On je počeo oralnom seksu. Ne, vi ste postavili pitanje ovde gledala. Pa si ti onda rekao da, pa ona ne priča šta, ona meni traži. Ne, ja sam rekao da nisam terao ništa i ona je rekla naravno ne me terao da je zezan. Konkretno, Ivana, nemoj ja da kažem šta ti meni govoriš. Šta ti meni tražiš, da hoćeš da drugačiš. Jes, jes, jes. Nisam rekao. Šta, jesi, veruj meni. Rekao si, aha, ti pričaš to, a ne pričaš šta ti mene zezan. Ne, to da, nisam rekao nemoj ja da kažem. Ti danas kako jedno sutra pijem. Ja istinu govorim. Nije bilo da se moraš da se kraj. Jel ti žao mi one? Igrice, pa šta te me briga? Mene briga. Pa ostane na mirno, bre, smaraš me svaki dan. Ti mene maltretiraš. Ona traži isto svoje tvoje budućnosti i kako je šta je. Ti maltretiraš sve nas. Ne, pa šta me boli dupi, izađete iz realitija. Pa mi nećemo izaći, ali ti ćeš izaći i u studiju doživeti šta ćeš doživeti. Ja neću ostaviti nju.
nju, džabreš, krećete! Ali zašto govoriš da mi tražimo? Ona, ako mi rozdavlja, šta vas voli kurac, bre? Pa to je naravno... Šta smarate? Mi komentarišemo. Danas mi govorite ostavi, sad govorite ostavi. Ne ostavljate jer ne treba da te ostavi do rampe. Govorite vidi šta ti radi, sad govorite vidi šta ti radi, šta ja njoj. Šta vam je, bre? Brate, vi se dogovorite sami sa sobom. Mene briga. Mene briga šta ti misliš i šta ceo se. Mene samo zanima šta misliš. Onda nemoj se nervirati što naš. Ja si pitao šta misli. Ja znam sam. Miona, šta misliš? O čemu? Evo, o svemu ovome, o svemu što si čula juče, danas. Od Stanislava i od Ša. Pa... On kaže da ga samo to zanima. Pa ajde da čujemo tebe. Ispred da te drugi brane, a da ti nećeš da kažeš. Vidi. Ja negde, zaista, meni ovo jezivo, meni ovo, stvarno, ovo što je on izjavljivo, a sad pričam o njemu, on će odmah reći, a šta si ti, znači, moram da se ogradim. Meni je to sve prejezivo, odvratno, prešlo je svaku granicu, prevršilo, znači, totalno, njegove izjave, sad će još biti, ja sam sponzoruša, da ga ne volim, da me otresao, da se on zahvaljuje, da sam ovo, da sam ono, sve i svašta, smo tu pričali jedno drugo, ne kažem da ja nisam, ali... Sve mi je očino. I davanje zelenog svetla tati. Okej, ajde jednom. Ali sve to nekako je otišlo u nekom smeru, ono, totalno rasulo, totalno. Ajde što je bilo između nas i kao što su malo moji nekad nešto pričali. Ali ovo sad... Nisu malo čoveče, 6,5 meseci. Dobro, ali ovo sad... Najgore u mene. Ovo sad i s njegove strane porodice, i s moje, ja i on se sad pljujemo najstrašnije. Uskače me, brani tamo neko umesto... On me pre brani od svih, sad me brane drugi ljudi od mog dečka. On mene napušao, priča najgore stvari. Bukvalno ne znam... Nemo te pukao sam juče brani. Ne znam šta da kažem. Gde je tvoja granica? Čekaj, Milena, ajde da budi realno. Nju sam pitao. Šta je juče branjenje bivšeg dečka? Niš čista mira. Šta će, kako to komentariš? Šta tebe nije jasno, cara? Ona njega poštuje, tako to izgleda. Pa dobro, Milena, evo reci da me ne voliš, reci im zadovoljim da ove ljude, čovječe. Pa kali me, šamaj. Ne, nego je rekla i reci. Pa mi reality zadovoljim. Ti ne slušaš što je tvoj problem. Ja slušam Milenu, šta pričam sa njom. Ne namećite, ja znam šta ona meni kaže. Milena, fina ti pita, šta je tvoja kraja? Ja sam 5000 puta rekla to i Milena i kod tebe u emisiji i Mić i svima. Znači, ja sam stvarno Ša zavolela. Ali ovo je boleština. I ja ne znam da li će moći ovo da bude bilo kada normalno jer ide sve gori i gore. Iako nismo raskinuli, ovo je kao da smo najgori neprijatelji. Ne znam, ne znam, evo. Šta je granica? Evo, ne znam, da vam slažem, ne znam. Znači da igraš reality, Milena. Ne igram reality, Mićo. Jedini izbade tako se. Meni bi bilo krivo da mi raskinemo. Ispade tako. Meni bi bilo krivo i teško. A šta ćeš da... Šta ako bude ovako u sporni svijetu? Pa pustite mi da želim da vidim kako će biti raspolju, Mićo. Ja isto pustite mi nas. Hoću da vidim kako će biti. Aha, i šta ako bude tako? Odlazi od mene, ja odlazim od nje, šta je pravo? Vidjet ću neko vreme da li su normalni, ako ne idem, naravno. I ja da vidim da li ovako i napravo. Ja te sada pitam. Molim što? Kada si raskrila vezu sa Stanislavom? Pričamo o nama dvomam. Kada si Stanislavom? Dobre, nemojte, brate, da mislim. Pitam te, kada si prestala njega da voliš, a njega zavoljala? Zanima me, biće odlaz da komentarišaš. Kada? Ja sam rekao, pa da li da ovo? Kad sam ušla u vezu. Znači, kada si prestala njega voliš, njega zavoljala? Šta treba da tu radi ovaj mladi gospodin? Da ti svoj ponos, postala si krpa, postala si suđer, postala si neko ko se piša po tebi. Da nemaš muda da sudi, a sudiš bilo koji ovdje. Ovo ti driluje mozak. Ne, ne, ja ti kažem ono što vidim kao neko ko je ovdje sa strane. Ti si najponiženija devojka od svog dječka koji postoji. Ne od dječka, nego jedno najponiženiji kurijali. I šta se desilo? Aneli, šest i po meseci te držimo ovako. Šta se desilo? Šest i po meseci te predržimo ovako, ti mene ponižao svaki dan. Džabe, on nije držanje da je spremno što ti mene držao. Nego da je zaštit. Ti tiš moralo da kažeš, nije sponzoruša. Ma neko spremi tihice i pila, to je super. Znaš ti zašto si tinju sve odruku ova dva dana? Da si otresu kukrušku. Da je sponzoruša. Pitanje je bilo otresu si kukrušku. Znači, ako se kunem u sedam i pomre familije, ja sam... Ne, ne, prvo ti rekao hvala. Kad ti do moje reakcije sam ispizdala, onda si se zaklala. Pa što je pre toga pričala bivše dečko i hvalila ga? Znači, ti si joj se osvetio. Ne, nego sam se sprdo i rekao sam iskreno nismo ništa imali. Odmah sam rekao ništa. Rekao si hvala. Ne, rekao sam Miona, reci ti, pa sam rekao nismo ništa. Kad si ti rekao, ja sam rekao da dokaže kako je veza bila loša.
Ne namećete me. Vidite samo da stan se čuje kako on imao sa njom to i kako je ona to i to da se zgadi. Ovo je on rekao danas ono da se ona zgadi mene. Jer je on bio ponosan što on imao. Pa onda je on isto radio danas. Pa i šta kažeš? Šta šta? Pa sve njemu to danas. Pa šta šta? Pa ja mu to rekao danas da... Pa uopšte to nije tako, mene to ne zanima. Zemljače, ti nisi nikako šta, ti si jedna... Ti si najveći kompe svijeta. Šta tebe kuraš? Ali ono mi, ti si jasna, ti mi nisi jasna. Djevojko, ti igraš, ja ti nisi normalna. Treća ne postoji. Da te neko ovako poništava. Hoćeš da ga slušaš, brate, i dalje, ovog retarda koji je svaku vezu pokvario. Da se bila uz vašu novcu, pa da objeđe kako je to stanstvo novac. Iako stanstvo da nije tako. I to pokušava da krene na svoj mlin. Sva šta ti je rekao, ponižda da te jebo u krevetu, da radi to, sve što je rekao, sve. Ono što je bio tvoj ponos, on ti je ponos gađao svoje rečenice, da bi te sam ponižio. I to pesanje u vezi. Znači, igraš reality piece. A Stanislav je sam ustao, bez da ga neko podigo da demantuje. Da ne zaboravimo da nismo znali da si imala seks. Dok nije to. On je započeo polemisanje o odnosima s jednom. On je prvi započeo to. Niko nije pričao o tome. Nisi dobila, da. Miona, evo šta opet ti radiš. Opet, brate, šta radim ja? Šta ja radim, bre? Evo, istina živa, 6,5 mjeseci poniženja, drila mozga, sve ovo što radiš i sad je Nenad taj koji... Šta hoćeš ti sad od mene? A šta ti hoćeš od mene, brate, sad? Da kažeš nije tačno, ja sam... Šta nije tačno? Šta nije tačno? Evo reci mi. Ne može da me zaustavi u vređanju, vređam ga i dalje dajem povoda za sve ovo. Ali lepo je rekla, on mi je to dozvolio. Ja sam rekao, možeš, ajde, izvoli. Znači, vraćamo se na to da si sve ti dozvolio. Pa to jeste kad pogledaš, ali nisam rekao možeš. Znači, ne može sada da se izbriše. Prelaziš preko! Ali šta vas voli, kurac! Pa ne, ti zadnjih mesec dana ovdje govoriš, ovo je moja granica. Odjebite od mene jeftine glupe reality fore, bacajte mi ovo. Mogu u Vucu i Mirana, koja do juče pljuvala Mirana najstrašnije, a sad kad je svadba i sve to prikrala... Daj, ne loži se, kakva svadba, ko Milena zbog svadbe, tako misli. Šta si ti meni rekla za Milenu pre par dana, ti ja? Da menja često, brzo, mnoso prišljene. Da, da nema svadba. Uzi mi ti prvi rekao. Nemaš javni karakter, ti si rekla tako je. Ja se složila s tobom, da. Šta ti zruka? Da šaltaš na koga god ođeš. To ste mi. Ja, ti žuj da to ste zruka što ti pričaš o drugim. Situacije. Ali on rekao, ja se složila. Pusti sad ti mene tih njegovih fora. Znači, ovdje se komentarišu. Ajde, čujemo Milenu. Komentarišu se situacije. Miće mi je jasan. Bili smo prisutni. Miće mi je jasan, a ti mi nisi jasan. Bili smo na devojačkoj večeri. Gde smo jasno videli da se devojka opustila, da je devojka pevala, da je devojka odakljala ni se onik, da je drugačije od onog što je ovde. Meni je išlo na živce mesecima, ali ja sad ne mogu da nju osuđujem sada ni za što. Ti meni kaži da je tebe kanalica. Šta sad ja treba da se držim stava i dalje da je kopam oči, a on pokazuje sve ovo. Miona! Da? Sad smo saznali što ti pričaš o drugima, to opet... Šta? Pa nisam čula, majka. Pa kaže da si za Milenu svašta pričala, čak Milena rekla i da te razume. Pa neka je, pa i da je. Pa naravno. Pa on. Ali mene to ne interesuje. On se svađa sa ljudima. Ne, Milena, ne mogu da kažem da ja uopšte tebe niti komentarišem, ni tebe, nego generalno... ono, redku koga, jer se ništa ne dešava, pa se niti ti mene diraš. On je nešto rekao, slušali smo se s nekim si pričala. On je rekao, šta je s ovom ženom, brate? Milenu koji je jedan dan hvali, mene je jedan dan nju. Ona kaže da si ti rekao. I to je u redu. Ja je rekao, slažem se čak s ovako čas, onako mnogo brzo menja mišljenja. Jer ovde sada u ovom trenutku nisam tema ja. Da li sada... Čekaj, Marko! O meni, ako ti kažem sad super si, i ako te pljuvem u šta tražiš, neće mi se boša. Ali on mene druga, šta sam ja Milenu pričala, to je on pričala. To je i norma. Šta hoćeš mu? Hoćeš isto misliti u njoj da te pljune u facu? Pa šta onda me pričere? Ali kakve veze ima Milenino komentarisanje sa tim? Šta je on rekao da se ja slušam? Nije Milena igrala na žurci, nije Milena bila vesela, nije Milena rekla da je ona uživala u Stanislavu. Jeste, nego šta? To su oni uradili. Šta je to novo promijenilo? Mesecima. Ma Mićo, to su normalne stvari. Ali nisu normalne stvari da se drukaju. Što se drukaju? Brate, nisu.
nisam, ali gledaj što mu svoje zubu ne brani. Ne možeš, Vićo, zašto je druga sada? Pa to, a sad misliš šta bi radio da raskinu? Raskinu je kao kogo. Naravno. Raskinu je počeš ako ti je druga. A promeni se budalo. Vi ste prepuzali. E, ali ima nekog radnika, moram ti spušiti, imam cigare tamo. Ljudi, ajde polako! Samo da dodam, mene u ovom trenutku uopšte ne zanima što oni pričaju. Sve da je ne znam šta rekla, ja sam nju vređala, ja sam komentarisala da je ona upravo ta koja svojim ponašanjem njega navodi na ludilo. Meni je sada, kako se situacija promenila, sve jasnije, Mića je u pravu. Evo, čim sam nešto negativno rekla u odnosu od njega, on sad nju navešta što si rekla za Milana. E, šta bi bilo kad bi ona njega ostavila u realitiju? Jebo bio i Kevu. Znači, naravno, i treba da ostane do rapove. Nije rekla nikome da ga voli. Neće, šta? A oni jesu, pa su se najpo našli vređa. Ti hoćeš da je posveđaš sa ljudima? Ne. Ja ću ne šta sad ja treba brinem o Janjušu, da držim Atorinu stranu, da držim tvoju stranu, nisi u pravu. Briga me šta ćeš ti da kažeš da ja menjam mišljenja. Naravno da menjam. Ajde bre čoveče, pričate o seksu. Aneli kaže da trebaš u ludaru. Devojke od 24 godine. Voli me ovo, neka Aneli priča šta god, možda će i ona u ludaru. Da. Što se tiče svega ovoga, ja sam rekao, ja ću još ispasti kriv na kraju ako se mi ona pogleda sa Stanislavom. Nećeš bolesni, vi ste bolesni, ali ti je Goran. Višeš gospodin, ša. Ne. Više si sreći. Niko te neće žaliti. Što bi te neko žalio kada si svesno to prihvatio? Ja ću da kažem nešto. Džabe krećite, nas dvoje donosimo odluke. Ti dalje grešiš da mi vas hoćemo da razvojim. Idemo na reklame. Hvala lijepa.